Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Da li vam se desilo da vas neobičajna sila vodi ka određenim ljudima, nacijama i državama? Mislite li da su neke slučajnosti slučajne ili su svetionici istine? Jeste li se ikada u nekoj drugoj zemlji osjećali baš kao da ste sa tog tla ponikli? Da li vas je duboko ganula istorija nekog naroda, da ste poželjeli da sa njima delite sadašnjost, kako biste tom narodu pomogli da imaju srećniju i sigurniju budućnost? Da promenite veru i postanete jezikom i duhovnošću bliski njima. O svemu tome govori nam Arno Guyon, francuski i srpski humanista, osnivač i direktor francuske nevladine organizacije Solidarnost za Kosovo, koje broji preko 12.000 članova, a koji su pomogli na desetine hiljada Srba, i autor knjige Svi moji putevi vode ka Srbiji. Arno Guyon je rođen 1985. godine u Grenoblu. Diplomirao je na uglednoj visokoj politehničkoj školi Univerziteta u Grenoblu, stekavši zvanje master inženjer u oblasti zaštite na radu i životne sredine. A pohađao je master politikologije na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Radio je u Parizu, Egiptu i Republici Srpskoj. Kao najmlađi od troje dece, Arno je odrastao u složnoj porodici, u kojoj se negovalo istorijsko prijateljstvo između Francuske i Srbije. Pod uticajem porodične tradicije, njegov pogled na zbivanja u bivšoj Jugoslaviji bitno je bio drugačiji od viđenja koje su tada prevladavala na zapadu. Iako je u to vreme imao samo 13 godina, Arno je uvideo da se srpskom narodu nanosi nepravda na Kosovu i Metohiji, koja je kulminirala bombardovanjem Srbije. Rasprave u školi i polemike s profesorima, zagovornicima rata, osnažile su njegovu svest i odlučnost da brani taj saveznički narod, napušten od svih kroz svoju organizaciju Solidarnost za Kosovo, koja okuplja 12.000 Francuza. Arno, njegova supruga i troje dece krstili su se u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, gde su se Ivana i on i crkveno venčali. On se izjašnjava kao Francuz i Srbin i živi i radi u Beogradu. Veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da ti, Arno, poželim dobrodošlicu u emisiju Život u balansu, razgovori sa dušom. Hvala ti što si se odazvao na ovaj poziv. Hvala tebi na pozivu i eto, veliki pozdrav za sve vaše, odnosno tvoje gledaoce. Ti si definitivno čovek inspiracije. Kada sam razmišljala o tome da bi bilo lepo da te pozovem u emisiju, prosto nisam mogla da obuhvatim šta si ti sve zapravo uradio i kao osoba za sebe i za ovaj narod i kao neko ko ne pripada ovim prostorima, prosto pozvao naše ljude da se malo zamisle nad svojim nacionalnim identitetom, ali hajde da krenemo od početka. Ko je zapravo Arno? Odakle je on došao? Kako je to da je jedan mladić sa Alpa osetio srcem da je njegova budućnost na nekom sasvim drugom mestu? Veliko pitanje koje traži mnogo odgovora. Ja sam rođen u Alpima, u Grenoblu, u Francuskoj, 1985. godine i odrastao u mirnom selu pored Grenobla sa bratom i sestrom, sa roditeljima, sa bakama i dekama. Svi živimo tu i cela moja porodica je u tom kraju Francuske i nisam mogao naravno da zamislim da ću jednoga dana živeti u Srbiji, da ću govoriti srpski, da ću biti oženjen Srpkinjom, da ću osnovati jednu humanitarnu organizaciju koja već evo sada 18 godina pomaže Srbima na Kosovu i Metohiji. Ali život je čudo. A ko ne veruje u čuda, čudo mu se nikad neće ni dogoditi. A sa moje strane uvek sam verovao u čuda, uvek sam bio ubeđen da svaki čovek može da napravi svoj put, da ga prati i važno da ostane veran sebi. Kako je došlo do toga? Došlo je do toga zato što u mojoj porodici smo negovali francusko-srpsko prijateljstvo. U mojoj porodici smo slušali od mog dede, pa onda od mog oca priče o
velikom prijateljstvu koje se rodilo u Prvom svjetskom ratu između Francuza i Srba. Kad se, možda sad anticipiram vaša sljedeća pitanja, ali eto, da bude sve u jednom dahu. Apsolutno, tu sam da zapravo ispoštujem svog sagovornika i da naši gledalci čuju tvoju izrazito inspirativnu priču i nadahnutu najpre nekim iskrenim sentimentom koji posjeduješ i raznim vrednostima koje bi mogao upravo da u ovoj emisiji poručiš. Dakle, hvala na tome. Nema mnogo takvih emisija, jer uglavnom gdje god da gostujemo danas, sve se prekida na 30 sekundi, a retko ko može duže od 3 minuta da govori u jednom cugu. A tačka možda preokreta svega toga, to je bila svakako 99. godina, kad je bilo bombardovanje Srbije. Tada sam bio mlad, bio sam dete, imao sam 13 godina, ali se svega toga dobro sećam. Tada je moj otac, koji je intelektualac, koji je napisao nekoliko knjiga, koji je studirao istoriju, pokušavao da gleda stvari ne onako kako su nam bile predstavljene u medijima, a to je bilo izrazito crno-bela slika, izrazito antisrpsko, izrazito propagandno. A nije bilo, danas bismo govorili o lažnim vestima, u to vreme taj termin nije postojao, ali mi smo bili okruženi tim lažnim vestima. A moj otac je hteo da razluči istinu od laži i da vidi šta je realan izveštaj, a šta je propaganda. Zato što je verovao i dalje u savezništvo između Srba i Francuza i nije mogao da veruje u to da su Srbi jedini krivci za sve što se dešava na Balkanu, u bivšoj Jugoslaviji, na Kosovu i Metohiji. Da su s jedne strane vukovi, a s druge strane ovce. Da negde uvek je nešto između. I tražio, našao sve te informacije, prenosio to tokom celog tog bombardovanja meni, mojoj sestri, mom bratu, sve što se zbivalo. I tada smo se osjećali veoma bliskim sa Srbijom i sa Srbima zato što smo bili svesni da je njima učinjena velika nepravda. Anegdotu koju sam često govorio u Srbiji, ali koja ilustruje kako su se stvari odvijale na zapadu. Nažalost, Srbija je bila bombardovana bombama, osiromašenim uranijumom, ali mi smo bili bombardovani propagandom i lažnim vestima. I to je išlo dotle da u našoj školi su organizovali debatu o tom bombardovanju. I sećam se da je moj tada nastavnik istorije ušao u učionicu i rekao danas ćemo da raspravljamo, da razgovaramo o bombardovanju Srbije. I to je bilo nekoliko dana nakon bombardovanja RTS-a. I on je rekao odmah na samom početku da je to bombardovanje opravdano zato što ta medijska kuća je emitovala propagandu. I to po sloganu Milosrdni anđeo, je li tako? Jeste. I tada sam se javio za reč i preuzeo sam argumente od svog oca i rekao sam da medijska kuća, kakva god da je, treba da, za gledalce koji ne znaju, tada je nastradalo, čini mi se, 23 novinara i radnika te medijske kuće. Rekao sam da medijska kuća, kakva god da je, ne sme i ne može da postane vojni cilj. I da tako što ubijamo nevine ljude, nedužne ljude u Srbiji, time ne činimo humanitarno delo, kako govore u našim medijima. I dodao sam na kraju da i mi smo žrtve propagande, pa da nas niko ne bombarduje zbog toga. A njegova reakcija je bila za mene u to vreme šokantna. On je se drao na mene i hteo da me izbaci sa časa, rekao mi je da nemam pravo to da govorim. I kad sam se vratio kući, bio sam nekako snužden. Nije baš jednostavno kad sam nešto kažete pred drugarima, drugari vas gledaju ovako širom otvorenih očiju, kao šta ima Arno da se buni protiv profesora, on valjda zna bolje od njega. I kad sam ispričao to svom ocu, on mi je rekao da sam dobro postupio, da treba uvek braniti istinu, pa čak i kad si u manjini. Čak je dodao, pogotovo kad si u manjini, onda brani svoju istinu sa još većim ubeđenjem. Iz tog nekog, da kažemo, možda i bunta i revolta, ali opet ne u agresivnom kontekstu, nego neke potištenosti i snuždenosti, nisi odlučio da se utopiš u sredinu i u masu onih koji ništa ne čine za dobrobit onih koji su ugroženi, nego si odlučio da napraviš jedan veliki pomak kao student
nisi svoje vreme trošio na izlaske, na letovanja i na provode, nego za rad kako bi pomagao ljudima na Kosovu. Tako je, ja sam sa 19 godina zajedno sa svojim rođenim bratom osnovao jednu humanitarnu organizaciju koja se zove Solidarnost za Kosovo, koja i dan danas postoji, koja ima danas 12.000 donatora iz cele Francuske, što je prilično veliki broj i za Francusku, a kamoli za našu sredinu ovde. A tada, to je bilo nekoliko meseci nakon antisrpskih pogroma na Kosovu i Metohiji, tada sam imao 19 godina, bio zreliji, bio odlučan da nešto uradim, da nešto učinim, da ne samo nemo posmatram užase koji se dešavaju samo 2000 km od Pariza, u centru Evrope. Bio sam šokiran u to vreme opet zato što smo videli strahovite prizore, paljenje crkava, paljenje sela. Prvi put u medijima, eto da se vratim na to, počelo je da se govori drugačija priča, da prvi put su Srbi bili žrtve. Prvi put je neko rekao da, i nad Srbima se sprovodi nasilje, da, i nad Srbima se sprovodi progon i etničko čišćenje. Ali osim što su ljudi o tome govorili, osim što su svi osudili te napade u to vreme, svi, diplomate, političari, vojnici. Ali šta su uradili osim što su osuđivali? Ništa. A šta vredi osuda ako iza svake reči te osude ne usledi akcija? Opet ništa. Rekli ste, bio sam, da, mlad i vjerojatno buntovnik, ali taj bunt sam hteo da pretvorim u dela. Danas možda ono što je najlakše, uzeo bih telefon pa napisao bih par tvitova, ali šta bih promenio time? Ništa. A sa bratom, kad smo napravili tu humanitarnu organizaciju, cilj je bio na početku i mislio sam da će biti možda i jedini put kad ću ići u Srbiju, da organizujemo božićni konvoj za decu žrtve pogroma. Da idemo tamo za Novu godinu, za Božić i da delimo poklone deci koja su izgubila sve. I da im pokažemo na delu da nisu sami, da nisu usamljeni, da imaju podršku od Francuza. I to smo organizovali nekoliko meseci. Bilo je komplikovano. Mi nismo imali nikakvog iskustva u tom domenu. Mi smo, samo da dam primer, uzeli statute jednog fudbalskog udruženja iz našeg sela i na osnovu toga smo napravili statut za humanitarnu organizaciju. Umeđu vremenu promenili smo i statute i puno toga, ali tako smo počeli. Kakav je tvoj osjećaj bio kada si kročio prvi put na tlo Srbije? Interesantno, kao mladić koji si prosto prošao metropolu Beograd, ti si se uputio pravac na Kosovo i šta te tamo sačekalo? Koja te emocija posle inspirisala da punih 18 godina se posvetiš humanitarnom radu i pomoći onima kojima je najpotrebnija? Stigao sam na Kosovo i Metohiju umoran. Vozili smo skoro 48 sati zbog raznih carina, raznih problema na putu. Bila je zima, nismo imali odgovarajuće papire za svaku carinu kroz koju smo prolazili. U Beograd nismo stali prvi put, samo smo videli, bio sam zadivljen, videli smo hram Svetog Save koji je delovao impozantno i to je taj oblik crkava, nema u Francuskoj i baš je to nešto što me odmah zadivio. Kad smo ušli na Kosovo i Metohiju, pitali smo se, moji brati i ja, kako će nas Srbi dočekati? Hoće li možda biti kivni na nas? Ili će misliti da ste neki špijuni, strani plaćenici? Pa možda. U to vreme nisam znao da je to dosta rasprostranjeno u Srbiji. Ali mi smo bili veoma mladi. Kad gledam slike, mislim, izgledao sam kao dete, tako da to je bilo malo verovatno, ali sam mislio možda kivni na nas zbog načina kako ih je zvanična Francuska napustila nekoliko godina ranije. Ja sam odrastao uz te priče prijateljstva između Francuza i Srba, a ipak na političkom nivou Francuska je uzneverila svog saveznika. Međutim, Srbi iz Kosovske Mitrovice, prve Srbe koje sam upoznao, su nas primili kao što brat prima brata, dočekivali su nas toplo, srdačno, bili su oduševljeni što smo došli da ih
podržimo. U to vreme skoro pa niko nije ni dolazio. Mi smo bili prvi ljudi koji nisu vojnici, koji su došli sa strane da im pružimo podršku. I ono što smo videli u tim serijima na severu Kosova, za mene je to bilo nešto... Znao sam da je bio rat, znao sam da su bili pogromi, znao sam da je ekonomska situacija bila teška, ali nisam mogao da zamislim da ćemo videti decu koja trče u vunenim čarapama i letnim sandalama po snegu. Nisam mogao da verujem da će se deca obradovati zbog jedne obične lopte futbalske. Ili lutke koje nikada nisu imali u životu. Sa devojčice. To je ono što sam napisao u svojoj knjizi. Svi moji putevi vode ka Srbiji, da to ostane za uvek, jer ono što se ne zapisuje, to se zaboravlja vremenom. Tada sam dao jednu lutku jednoj devojčici koja je imala možda 10 ili 11 godina. Ona nije baš bila mala. I pošto nisam znao srpski, ja pitam svog prevodioca Dragana da je pita da li joj se sviđa lutka. I on to kaže, da li se sviđa lutka. A ona kaže, da, sviđa mi se lutka. I onda nastavljam dalje sa osmehom, pa da li voliš da se igraš sa lutkama? Ona kaže, slegne ramenima, kaže, ne znam. I ja se smijem, kaže, pa kako to da ne znaš da li voliš da se igraš sa lutkama ili ne? A ona je pocrvenela, spustila glavu i rekla, pa to mi je prva lutka u životu. Do sada ni jednu nisam imala. I kad mi je to rekao, onda sam shvatio da ono što smo radili, moj brat i ja, to je više od jednog humanitarnog konvoja, to je bratski zagrljaj bratskom narodu. I da to neće biti prvi i poslednji put. To će biti početak, početak nečega. Da ćemo se opet vratiti, da ćemo opet da pomognemo toj deci i da ćemo da govorimo o njihovoj situaciji, o njihovom položaju u Francuskoj i uopšte na zapadu gde mi delujemo, zato što je skandalozno da tako nešto postoje u svetu početkom 21. veka. U međuvremenu, za ovih 18 godina, zaista si mnogo dela učinio za Kosovo i Metohiju. Mnogo je crkava obnovljeno, škola, mnogo pomoći uručeno. Šta je ono što ti je ostalo u sećanju kao najdirljivije i da li imaš neku informaciju zbog čega ti je zapravo zabranjen ulazak na Kosovo? Svaki susret je dirljiv bio i teško je napraviti neku razliku, taj susret sa tom devojčicom koju sam poklonio lutku ili starcima kojima, susret sa starcima kojima smo pomogli, kojima smo poklonili krevet, šporete, da bi imali malo bolje uslove života u svojim trošnim kućama. Ono što sam primetio kod svih njih i to me je uvek dodirivalo, to je da su nam uvek govorili da dođemo opet, da ih obiđemo i da nemamo ništa da im damo da dođemo, jer naše prisustvo njima znači. I to je ta moralna podrška. Srbi na Kosovu i Metohiji su vredni, kao što smo mi vredni ovde u Beogradu, kao što su vredni i Francuzi i Nemci i bilo koji drugi ljudi. Oni su radni. Oni žele da žive ne od humanitarne pomoći, već od svog rada, od svojih ruku. I zato akcije koje smo pokrenule nakon tih prvih konvoja su bile akcije usmerene ka samoodrživosti. Tako što smo podelili krave, koze, ovce, traktore, multikultivatore, tako što smo izgradili farme, tako što smo im pomogli da oni stanu na noge. Ne treba im puno, treba im samo malo na početku. Jedna akcija koja je sjajna, koju radimo svake godine, ona je izuzetno skromna, ali izuzetno značajna. Ona se sastoji od toga da delimo plastenike, 5 puta 10. Jedan plastenik košta 550 evra. Može da zvuči malo kad gledamo sve što se finansira u svetu. 550 evra. Sa tim novcem, sa tim jednim plastenikom, vi možete za jednu porodicu od 5 članova da proizvedete dovoljno hrane, odnosno dovoljno povrća za celu godinu. Mnogima je taj novac veliki. I kad ih pitamo šta vam treba, oni nam kažu treba mi plastenik, treba mi multikultivator, treba mi 5 koza. Ne traže novac, ne traže nešto što je potrošnja roba. Oni traže alate za rad. A mi to
pokušavamo u saradnji sa eparhijom Raško-Prizrenskom da im pružimo i onda vidimo da oni sami posle idu dalje i razvijaju se. Zbog čega je došlo do nemile situacije da si čak i bio hapšen i da si proveo, ako se ne varam, u pritvoru neko vreme tamo, je li tako? To se dogodilo, da, 2018. godine. Trebalo je da otvorim farmu sa Vladikom Teodosijem, farmu za tov živina. Kod Novog Brda išao sam svojim autom, kao što uvek idem, kao što sam uvek išao svake dve, tri nedelje na Kosovo i Metohiju, prethodnih 10 godina. I tada kad sam dao svoju ličnu kartu na prelazu u Merdare, kosovski carinik, Albanac, je gledao i video da se nešto pojavio. Onda mi je rekao, izađi iz auta, ti si uhapšen. Onda je hteo da mi stavi lisice i vodio me do jednog kontenera, do jedne ćelije tu, gde sam ostao nekoliko sati. Ja kažem, pa šta se dešava? Kaže, sad će da dođu iz Prištine pa da te vode tamo u pritvor. Nažalost, bio sam svestan tog rizika zato što mnogim Srbima se to dešavalo u prošlosti. I oni uglavnom ostaju u pritvoru nekoliko meseci i onda ih puste bez ikakvih optužnice, bez suđenja čak. To je samo jedan vid pritiska. Ja sam bio ubeđen da me to sad čeka i spremao sam se mentalno za taj scenario koji je bio izuzetno loš i nepovoljan, jer s obzirom na pomoć koju pružam Srbima na Kosovu i Metohiji, već deceniju i po nisam bio siguran da ću biti lepo primljen u albanskom pritvoru u Prištini. I došli su ti specijalci iz Prištine i oni su me ispitivali jednu, dva, tri sata. I ono što su me pitali, verovatno je razlog tog hapšenja, to je zašto pomažemo Srbima na Kosovu i Metohiji. Šta smo uradili od humanitarne pomoći? Ko su ti donatori iz Francuske koji nam pomažu? I onda ono što je njih mnogo zabrinjavalo, to su sve intervjui koji smo davali francuskim medijima u Figaro, na TV-u i tako dalje, u tim većim medijima, gde govorimo ne politički, gde govorimo ljudski, gde govorimo o tim ljudskim sudbinama, kao što govorim sada sa vama o toj devojčici, tako sam govorio i u Francuskoj na predavanjima koje ja sam organizovao širom Francuske ili u medijima. E, to njih je bolelo da neko govori o kršenju ljudskih prava za Srbe, Gorance, Rome na Kosovu i Metohiji. I to je bila praktično tvoja jedina krivica zbog koje si priveden i posle ti je zabranjen ulazak na Kosovo. I posle mi je zabranjen, u stvari nisu me stavili u pritvor, nego su me oterali i deportovali sa Kosmeta i od tada ne mogu više da uđem. Nisu napisali obrazloženje i nisu napisali rok. Ali od tada se sudim, eto, prošlo je 4 godine. Ali tvoja humanitarna organizacija i dalje uspešno radi, zahvaljujući tvojoj supruzi, do koje ćemo posle doći u ovoj priči. Ono što je izrazito dirljivo je tvoj prvi susret sa Dečanima i generalno sa srpskim monaštvom. Rekao bih da neguješ neki poseban odnos prema svemu tomu. Da. Prvi put sam posetio Visoke Dečane 2006. ili 2007. godine i tada sam prvi put osetio duhovnost. Prvi put sam se osjećao uzvišeno. Prvi put sam, kad prisustujete liturgiji u Visokim Dečanima ili uveče kad je ta večernja služba, kad čujete monahe kako pevaju, kad gledate te ikone, freske koje su tu vekovima, koje čuvaju taj monastir uprkos turskoj okupaciji, nekoliko ratova, sad od posljednjeg. Pre nego što dođete u Visoke Dečane, vi morate da prođete taj punkt kvora. A uđete u kao da ste na jednom ostrvu mira u okeanu gde postoje rizici, gde ima ljudi koji ne žele dobro tom ostrvu mira. I to doprinosi tom osjećaju da ste ovde među ljudima koji svedoče istinski svoju veru, koji su spremni da žrtvuju sebe zbog
zbog svih nas, jer se oni mole za celo čovečanstvo. I bez njih, svakako da manastir verovatno bi bio srušen, kao što su mnogi bili srušeni u prošlosti, njih 150 na Kosovu i Metohiji, ali oni su ostali. I tako što su ostali, onda i vojnici italijanskog fora su ostali i zaštitili ih. 1999. i 2004. U Francuskoj mnogi manastir, mnoge crkve koje su divne, nekako su se vremenom pretvarale u muzeje, u nežive objekte, gde ulazite, gde je sve lepo, ali gde je kao trag prošlosti. Kad ste u Visokim Dečanima, taj objekat, taj manastir živi. Zato što ljudi u njemu žive i održavaju taj plamen koji gori u Visokim Dečanima već 7 vekova. E, to sam osetio. Izvini što te prekidam, neverovatne priče, kao što sa svoje vremeno, ne znam koliko ti imaš informacije o tome, da su nađene neke bombe koje nisu eksplodirale, da je isto tako bio na meti napad, ali da je uvek nekako odolevao. Kako bi to obrazložio? Pa, naši prijatelji iz Visokih Dečana kažu da je Božja promisao da u poslednje vreme bilo je 4 teroristička napada na Visoke Dečane, a hvala Bogu, nijedan nije uspeo. A i u vreme Turaka, kad idete, ne znam da li si bila u Visokim Dečanima, vidite kao fasadu i tu imate s jedne strane lava, a s druge strane trebalo bi da bude lav, a nije više lav. A priča istinita, to je da su se, da Turci u vreme turske okupacije su hteli da pretvore Visoke Dečane u džamiju. A dok su se peli i tako dalje, i lav je pao i ubio jednog od tih ljudi i oni su videli u tome znak i onda su ostavili crkvu netaknutu. Evo do dana današnjeg, kao da neko čuva Visoke Dečane. I ja verujem da neko čuva Visoke Dečane. Upozna si mnogo braća iz monaškog reda. Jedan od njih je i vladika sad već Ilarion. On te je nekako dotakao na poseban način, baš zbog načina života koji je vodio ranije kao muzičar i glumac i njegove promene životne koje je podrazumevala jedan potpuno drugačiji verski i duhovni put. Jeste, i njegov životni put je dokaz da treba pratiti svoje osjećanja i ne treba robovati mišljenjem većine. On je bio glumac u Beogradu, izuzetno talentovan, dobio Sterinu nagradu, čini mi se, u to vreme što je. Za mladog glumca to je velika stvar. Bio je gitarista u jednoj rock grupi, bio je poznat, lep. Svako bi poželeo da ima takav život. Kad bismo pitali jednog mladića danas šta želiš da budeš, on bi rekao da budem poznat, lep, pametan. Da me vole žene. Da me vole žene. On je imao sve to. I sve je to napustio da bi se zamonašio u Visokim Dečanima 1997. ili 1998. godine. Pre rata. I ostao je tamo sve vreme. Za vreme bombardovanja, za vreme pogroma. Kad je bilo najteže. Običan monah u crnoj odešti. Ja sam ga upoznao zato što on je bio u francuskoj školi u Beogradu i govori savršeno francuski. I on je bio naš vodič tamo. I mi smo svi ga zavoljeli odmah, nismo znali njegov životni put. Ali odmah smo primetili da kod njega je nešto drugačije, nešto... On nas je oduševio. I onda kad smo saznali sve što je on ostavio iza sebe da bi postao ono što je postao, onda smo razumeli šta to znači vera, šta to znači žrtva, šta to znači ljubav. Ljubav prema Dečanima, ljubav prema svojoj veri, prema svom narodu, prema Kosovu i Metohiji. I on je svedok svega toga i on je stvarno čovek u koga mnogi mogu da se ugledaju. Za tebe nekako važi da si najveći Srbin među Francuzima i kada bi te pitali da li si Srbin ili Francuz, ne znam šta bi odgovorio tačno, ali kada si osetio poriv i kada si osetio potrebu da, koliko sam informisana, nisi kršten u katoličkoj crkvi, ali si odlučio da se krstiš u pravoslavnoj crkvi?
na koji način je došlo do tog poziva? Došlo je do toga vremenom. Nisam bio kršten u katoličkoj crkvi i tamo nisam osjećao tu potrebu. Ali na Kosovu i Metohiji sam video da je vera više od same duhovnosti. Vera je stup. Bez tog stuba narod ne bi opstajao. Bez tog stuba nada ne bi postojala. Kad gledate racionalno iz našeg ugla, pa zašto ima još Srba na Kosovu i Metohiji? Zašto nisu svi otišli? Zašto neko da ostane i da rodi decu u Crkolezu? Zbog vere. Zbog vere u Hrista, zbog vere u bolje sutra. Zbog vere u solidarnost svog naroda koji živi na boljem mestu trenutno. Tako da vera je nešto što je pokretač svega. A tu gde nema problema, gde niti ste gladni, niti ste u opasnosti, ne osjećate potrebu za verom. Vera je neki luksuz oni koji imaju tu duhovnu potrebu. A na Kosovu i Metohiji vera jeste suština svega. I onda sam video da mi to nedostaje. Da, u Francuskoj ja sam imao sve, ali nisam imao veru. A dok nisam upoznao one koji imaju veru, a nemaju ništa osim vere, video sam da oni imaju nešto što ja nemam. I to nešto je mnogo jače nego što ja imam. Ja mogu da imam modelu, mogu da imam cipele, ali ako nemam veru, onda sam prazan u sebi. Kad sam se krstio, video sam da nisam više prazan u sebi. I ono što je bila moja želja, to je da moja deca budu krštena. I zato sam se zajedno sa kćerkom Milenom, kad je imala 6 meseci, zajedno sa suprugom, išli smo do Visokih Dečana autom i tamo smo se krstili. A sutradan Ivana i ja smo se crkveno venčali. To je još jedna dirljiva i lepa priča iz tvog života. I tebi je nekako Srbija prosto sudbinom bila, recimo, predodređena, ako veraš uopšte u sudbinu, da si, između ostalog, bio angažovan i radio u Francuskoj, radio si i u Egiptu, a onda si došao u Zvornik, gde si takođe imao svoje poslovno angažovanje, ajde tako da kažem, i tu si upoznao ženu svog života. Je li tako? Tako je. Bio sam posle, ja sam inženjer po struci i posle, nakon završetka mojih studija, stalno sam tražio posao za zaposlenje u Srbiji. Zato što sam želeo da razvijam svoju humanitarnu organizaciju, zato što sam želeo da usavršim srpski jezik. Međutim, nisam nalazio jednu godinu, dve posao u Srbiji, pa sam onda putovao, radio u Bordeaux, u Parizu, u Kairu. I onda jednom sam našao oglas jedne francuske firme koja traži inženjera sa znanjem srpskog jezika za jedan posao u Zvorniku. Ja sam se prijavio, vjerojatno sam bio jedini inženjer Francuz sa znanjem srpskog, pa su me primili odmah i poslali tamo. Ja sam bio oduševljen, presrećan što sam konačno uspeo u tome. I dok sam bio u gradu, ostao sam tamo 6 meseci dok nisam završio tu misiju. I ljudi su znali, jedini Francuz u Zvorniku. Zvornik nije kao Beograd, nema puno ni stranaca ni turista. I jednom sam pored mosta video jednu devojku, ja sam znao dosta ljudi, ja vidim, sretnem jednu devojku koju nisam primetio do sada. Mnogo lepa, nekako mi je bila posebna. Što bi ti rekao, posjedovala je slavensku lepotu. Jeste. Slavensku lepotu. I francuski šarma. I francuski šarma. I tada nisam znao da je taj francuski šarma. I nešto mi je odmah bilo zanimljivo i onda sam joj prišao, što inače ne radim. I kad sam progovorio, ona mi je odmah pitala da li sam Francuz. Ja kažem, jesam, kako znaš? I onda je ona nastavila na tečnom francuskom, pošto je ona rođena u Francuskoj, a poreklom iz Malog Zvornika, s druge strane Drine, i došla je slučajno u posetu svojoj porodici, svojim rođacima, na 10 dana. I tako smo se sreli u gradu. Posle toga smo se opet videli u Francuskoj, jer živimo jedan od drugog, živeli smo baš blizu, 80 kilometara, nikad se nismo sreli u Francuskoj, jer eto,
Sreli smo se u Zvorniku, nekako volim da kažem da je njen put, pošto je ona Srpkinja rođena tamo, njen put je išao od Srbije do Francuske, moj je išao od Francuske do Srbije, tako da smo se sreli negde na jednoj tački, a ta tačka je bila Zvornik. Pa kako bi ti sad rekao koja je tvoje poreklo i ko si ti i odakle si? Pa ja sam svakako Francus po rođenju, ali sam Srbin po opredeljenju. U mom srcu ima dovoljno mesta i za Srbiju, za Francusku i ne osjećam se ovde kao stranac, osjećam se ovde kao kod kuće. Odlučio sam, da se nadovežem na tvoj drugi deo pitanja, odlučio sam se zajedno sa Ivanom, sa suprugom, da dođem ovde, zato što smo hteli ovde da osnujemo porodicu, zato što smo hteli da još više razvijamo humanitarnu organizaciju, zato što smo videli da Srbija, iako ekonomska situacija je možda lošija nego ona u Francuskoj, ali ipak ima mnogo toga što nam se sviđa i što ne postoji više u Francuskoj. I zato smo hteli ovde da naša deca odrastaju. Srbi su sačuvali svoje vrednosti, istinske vrednosti koje su veoma slične tradicionalnim i francuskim i uopšte evropskim vrednostima. I to nam se sviđa. Ljudi imaju ogromno poštovanje prema svojim precima, samim tim i prema svojoj deci i potomcima. Poštuju svoje običaje, svoje verske praznike i to je nešto što daje okvir za život, a sve ostalo, ekonomija i tako dalje, to jeste, naravno treba to, ali to je onda ono što popunjava taj okvir. Ako taj okvir je pukao i ima preloma i možete da budete koliko jak hoćete, ipak u jednom trenutku to može da se uruši. A mi smo izabrali taj okvir i naša deca se ovde osjećaju sjajno. Spominjao si tradiciju, interesantno je da tebi kao, da kažem, relativno mladom čoveku koji ima 37, je li tako? 37, da. I je tradicija važna kao takva. Čini se da u modernom društvu se to sve više gubi, u modernim tehnologijama, u modernoj komunikaciji. Zastupaš prave vrednosti, između ostalog uvek ističeš da su solidarnost i zahvalnost dve najvažnije stvari ili, da kažemo, osjećanje u životu. Jeste, to su dve izuzetno važne stvari. Danas je teško ostati i tradicionalan i modern. To je veliki izazov za 21. vek, za sve narode, jer lako možemo da se izgubimo i mi kao pojedinci, ali i narodi kao narodi. A u tome Srbi su izuzetno uspešni. U tome Srbi uspevaju. Ono što je frapantno, evo, moji roditelji su sad u Beogradu, mi živimo na Novom Beogradu, smo ih smestili tamo. I moj otac kaže, vidi kako je to zanimljivo. Novi deo grada, Novi Beograd, vi imate tamo sedišta nekih banaka, Microsoft, moderne zgrade. Kao što imate to i u Parizu i u Berlinu, svaka zgrada liči jedna na drugu. Sve te četvrti liče. Svi ti delovi grada liče. A šta je drugačije ovde u Beogradu u odnosu na sve ostale gradove? Pored te modernosti imate i nove crkve. Eto, više se ne radi. To se ne radi u postmodernim društvima. Ali to se radi i dalje ovde. Imamo tržni centar, ali imamo crkvu. Imamo gde da kupujemo, ali imamo gde da se molimo. I Srbi koji grade hram Svetog Save početkom 21. veka, pokazuju da imaju i dalje dušu i da poštuju svoju duhovnost. A to ih ne sprečava da budu moderni, da budu lepi, da budu kao što su svi ostali, ali imaju nešto što drugi su izgubili. I to treba da sačuvamo, jer to je naša velika prednost ovde. Ti si od strane roditelja, brata i sestra, ima uvek veliku podršku. Pretpostavljam i kada si odlučio da uslovno se promeniš veru, da se krstiš u pravoslavnoj crkvi. Da li obeležavaš i jedne i druge verske praznike i da li slaviš neku slavu? Nemam osjećaj da sam promenio veru. Ja sam osjećaj da sam se vratio veri zapravo. I to je i moji preci su bili hrišćani, moji preci su bili vernici.
i do podere u 11. veku i svi su bili pravoslavni. Tako da nemam taj osjećaj da sam napravio iskorak u pogrešnom pravcu ili negde da sam izneverio svoje korene. Ne, mislim da sam se baš vratio korenima tim činom. A naravno obeležavam sa porodicom Božić, Badnji dan. To je baš taj porodični praznik. Idemo svake godine u Francusku sa decom. I onda sa mojim bratom, sa mojom sestrom, sa njihovom decom budemo svi zajedno i to je izuzetno lepo i uživamo u tome. I onda se vraćamo u Srbiju i tu obeležavamo i pravoslavni Božić i to je više taj duhovni praznik, idemo u crkvu. Drugačije je, a za mene je to komplementarno. Imam porodicu, imam taj porodični praznik i to je taj katolički Božić zapravo, a imam taj duhovni, verski praznik, to je pravoslavni Božić. A izabrali smo, kad smo krstili Irenu 2018. smo je krstili, čini mi se, u Sabornoj crkvi u Beogradu. Tada u razgovoru sa ocem Perom, koji vodi tu Sabornu crkvu, on je rekao, pa jesi li razmišljao, Arno, da uzmeš Slavu, ja kažem, pa razmišljao sam o tome, ali nisam znao da li ja smem. On kaže, pa zašto ne bi smeo? Pa on mi kaže, pa i ti si Srbin, možeš da uzmeš Slavu. Kažem, pa rado ću. I sa Ivanom smo pričali o tome, ali nismo bili sigurni. On kaže, i treba da slaviš Vidovdan, jer je to ono što je tebe stvorilo i eto, da odaš poštu carom Lazaru. Tako da od tada slavimo svake godine Vidovdan. Nažalost, vreme je da privodimo emisiju u kraju. Ja bih mogla satima da pričam na razne teme sa tobom. Šta bi poručio srpskom narodu koji, za razliku od tebe, koji si i Francuz i Srbin i koji si došao ovde da jačaš i nacionalni identitet i da pomogneš i da se nađeš u nevolji, šta bi poručio onima koji gube veru i koji traže neki svoj put? Onima koji traže svoj put, bih rekao da treba da gledaju u sebe. U razgovoru sa ocem Petrom u Visokim Dečanima, on mi je rekao, pre nego što se zamonašio, dugo je tragao. Dugo je tražio svoj put i gledao u kineskoj tradiciji šta bi njemu odgovaralo. Gledao i u drugim narodima, u drugim civilizacijama. A na kraju je našao pravoslavlje koje je bilo izgubljeno u njegovoj porodici, a to je bio njegov put. Ne treba ponekad misliti da se sreća nalazi negde van. Ako niste našli tu sreću i to zadovoljstvo i taj put ovde gde ste i u sebi, nećete ga naći nigde. Onda treba samo biti svoj. A svima moja poruka, i to uvek mladima kažem, nemojmo da mislimo da ništa ne zavisi od nas. Ja mislim da puno toga zavisi od nas, od svakoga od nas, od svakog gledaoca, od vas, od mene. To zavisi od, svet zavisi od naših malih koraka koje svako od nas pravi svaki dan. A ne od velikih iskoraka izuzetnih ljudi koji možemo da gledamo na TV-u ili o kojima možemo da čitamo u medijima. Ne. To zavisi od naših malih koraka koje pravimo svaki dan. Možda nećemo da promenimo svet u potpunosti, ali ćemo ga svakako učiniti bolje. Arno, bilo mi je izrazito zadovoljstvo da te slušam danas, verujem i gledaocima. Hvala ti najlepše što si se odazvao poziv. Hvala tebi na pozivu, na vremenu i na pažljivom slušanju. I meni je bilo veliko zadovoljstvo. Hvala ti još jednom najlepše. Bio je ovo Arno Gujon, istaknuti humanitarac, nagrađivani dobročinitelj, osoba od koje ima mnogo toga da se nauči o veri, o pripadnosti, o ljubavi, o tradiciji i o pravim vrednostima. Verujem da ste uživali i za sam kraj pogledajmo koja je njegova misao vodilja.